Noć, priča za kraj, izgledam sjaju i gritame sa zvezdama. Znam, sigurno znam, posljednju reč, da, posljednji san. To je moja omiljena od oktobra. Dobro, tamo je malo ulje, tako da je učinu, nešto ne bih iskoristio. A tako? Ukus promena, ukus promena te paši, kreni sadiš, druge priče, drugo jutro i znaj. Da, Zorana tek. Zorana tek. Ja pomešam, ja pamtim. Sad si sam, a ću to sam. Teški su sati, ovo sam. Ja, koji ima još ono? Evo, o, da, znači, najviše na svijetu mrzim te mlađe, ne? Zato što mi je ovdje su. I, idi. Staro, što ne kažeš, ovo tek staro. Pusti me, Miću. Miću, Miću. Šta? Kada jutro sve voli da... Ja sam amate za njih. Evo, ja sam odavno prestala da mislim na to, tako da...